Veliki pozdrav, dobrodošli u 821. izdanje serijala Dođite na stadion. Prvih 10 dana marta meseca 377.000 pregleda. Izveštaj sa večitog derbija već sada, znači je najgledaniji izveštaj na ovom YouTube kanalu sa bilo kog večitog derbija do sada. Preko 66.000 i dinamika pregleda kako ide, trebali bi bez problema da probijemo granicu od 70.000 pregleda. Hvala od srca na zaista impresivnim brojevima i teško je ne konstatovati da što se više ovo potapa, što više se ide na to da se ovo gasi, to više raste. Da li je to srpski mentalitet, da li je to inat, šta je to, pojma nemam. Uglavnom, nikad više gledalaca nismo imali vezano za večiti derbi nego u 172. večitom derbi u ovom izveštaju. Hvala od srca svima vama koji ste bili Super Thanks donatori, svima vama koji ste bili PayPal donatori, svima vama koji ste uplatama na dinarski račun danas konferenc centra podržavali naš rad. Hvala što ste bili i na danas.tv i pratili naš rad također u brojkama koje se mere hiljadama, različitih gledalaca i korisnika iz dana u dan. Tako da od srca vam hvala na tome. Hvala sve većem broju, kao što sami vidite, članova YouTube kanala Danas Konferenc Centra. I njima posebno hvala, imamo i nove, dakle pređo smo debelo preko 25 članova i zaista se nalazimo u dobrom momentumu. Tako da otprilike od srca želim da vam se zahvalim što ova rekordna gledanost negde vodi do toga da rastemo matematičkom progresijom i da sami pogledajte brojke pa će vam biti jasno za 10 dana 377.000 pregleda. Mi smo na putanji, ako uspemo, što je malo nerealno, održati ovaj ritam. Mislim, to je opet borba za rekord. 1.150.000 je bilo u decembru, pa ako bi ovo sad pomnožili sa 3 i sračunali da ima 31 dan, matematiku napravite sami, možda čak da dođemo i do brojke koja ne bi bila daleko od 1.200.000 pregleda, ali je teško držati, bit će reprezentativna pauza, dve neke uzaludne utakmice u Rusiji na Kipru, neće se igrati prvenstvo, ali u svakom slučaju impresivni brojevi i hvala vam na tome. Kada je reč o fondaciji SAI-a, sa ogromnim zadovoljstvom mogu da konstatujem da smo imali, da kažemo, sasvim pristojne donacije. Jedan gledalac iz Beograda, veliku dinarsku donaciju, dosta nekih sitnijih PayPal uplata, tako da. Danas smo isplatili Nikolinu Ćirić iz Čačka, 25.000 dinara njenoj majci smo isplatili namensku donaciju. Sa 10.000 prethodnih, 35.000 dinara od nas. I Mila Žeželj iz Sivca, to je 25.000 dodatnih, majci njenoj Nataši, platili smo danas, tako da ove dve devojčice su dobile po 25.000 dinara sa 10.000 dinara prethodnih donacija. To je otprilike bilo to, nemamo više namenskih donacija, sve smo zatvorili. I sa još većim zadovoljstvom mogu da konstatujem da smo isplatili sve petoro dece koji su trebali da budu isplaćeni između naše dve emisije. Dakle, isplatili smo Lanu Stojić iz sela Konarevo kod Kraljeva, isplatili smo Teodoru Jovanović iz Lajkovca, isplatili smo Tadiju Milića iz Smedereva, isplatili smo Danila Đukanovića iz Šapca, isplatili smo Jakova Kovačića iz Mladenovca. Dakle, sada imamo petoro isplaćene dece i obe namenske donacije tokom ovog vikenda zatvorene. Ukupno 344 dece je dobilo poklon i isplaćena osnovna donacija od najmanje 10.000 dinara. Danas smo poslali novih 6 poklona i jedno dete koje smo poslali prošli put, bi verovatno sutra trebalo doći iz bolnice pa da dobije ovo i da pošalje sliku. Tako da bi trebali tokom ove nedelje, sutra, preko sutra najkasnije, da probijemo granicu od 350 dece koja su dobila i SAI-in poklon. Dok to čekamo, moja molba,
da nastavimo u dobrom ovom ritmu i dve devojčice iz septembra mjeseca prošle godine koje su dobile i sajim poklon, da ako možemo do petka skupimo po najmanje 24.000 za njih. Dakle, Marija Magdalena Pavlović iz Smederevske Palanke, ako dajete namensku donaciju za nju, napišite Marija Magdalena Pavlović. I ova lepotica ovde, Jana Marković iz sela Ošljane kod Knjaževca. Njihove majke su me zamolile, nalaze se u dosta nezavidnoj finansijskoj situaciji, lečenje, čuda i tako dalje. Ako možemo da do petka zatvorimo i te dve namenske donacije, tako da od srca vam hvala na tome i što do sada smo evo sad došli u tu situaciju da možemo na ovaj ponedeljak da očistimo apsolutno sve, da ne dugujemo ništa i da onda možemo da guramo dalje. Imamo dve donacije namenske i od petka bi trebali da imamo, ako sve bude kako treba, 7 nove dece. Eto, tako da, to je to za ovaj uvod. Dobrodošli u 821. izdanje serijala. Dođite na stadion. Fight for your life je slogan Fondacije Isaija, osnovane povodom teške bolesti i prerane smrti hrabrog dečaka Isaije Pantića. Ipak, Isajin kratki život se nije sasvim prekinuo. On se samo nastavio u drugačijoj formi, kroz fondaciju s njegovim imenom. Svrha fondacije je da se uz pomoć donacija omogući blagovremena i precizna dijagnostika i što pre započne lečenje mališana sa retkim bolestima. Da bi se to ostvarilo, potrebna je podrška i roditeljima i deci, jer i jedni i drugi tek tada započinju borbu za zdravlje i za život. Ovo je poziv roditeljima dece koja boluju od retkih bolesti da se prijave za Isajin poklon i donaciju od 10.000 dinara. Roditelji treba da se prijave na sajtu danas.tv/Isaija. Detaljnije o samoj fondaciji Isaija, kako izgleda Isajin poklon i ko su deca koje su do sada primila novčane donacije, možete vidjeti na Instagramu ako ukucate Isaija 2004. Sada je vreme za naš redovni komentar. Ostoja Mijailović danas je ponovo na opštini Zvezdara obavljao svoje dužnosti prema Oskaru i učestvovao u nekakvoj kampanji Srpske napredne stranke. Mi smo ovde na Konjarnik Republiku, mi ovde izgleda treba da objavimo Konjarnik Republiku i da zabranimo takvim likovima da ulaze na ovu teritoriju, ali bojim se da je to protivustavno. Šalu na stranu, Ostoja Mijailović je pokazao da je taster Aleksandra Vučića i danas vam Dule Cenzus najavljuje da Aleksandar Vučić planira da povuče sve državne sponzore iz Partizana, da Ostoja Mijailović umjesto da dođe na utakmice svog kluba ide po opštinskim odborima i vodi kampanju za Srpsku naprednu stranku kako bi nekako uspeli da preveslaju i pokradu ponovo beogradske izbore. Međutim, problem je ogroman, kao što vidite. Mislio je da će da ih raspiše 28. aprila, da neće morati ništa da primeni. Na kraju su mu zavrnute uši, morao je da raspiše izbore tek za jun mesec. Tako da je pad maske Ostoje Mijailovića vrlo dragocena stvar i njegovo ponašanje, njegova spremnost na sve, apsolutno kad vi od nekoga koje sa auto otpada iz sive zone, razumete, koja se graniči sa kriminalom, prebacite dakle nekog sitnog, kažem, seoskog vlasnika otpada u mod da zarađuje desetine i desetine miliona evra od državnih poslova, apsolutno je jasno da kad on bude birao između Željka Obradovića, Partizana ili bilo čega sličnog i sobstvenog džepa, njemu se ne vraća ni u zatvor, niti na auto otpad. On glumi nekog ovde Billa Gatesa, svi znamo da njegove pare
Kao što i sam njegov vlasnik Oskar kaže, nisu njegove, nego su državne, i da nema državnih tendera u kome je on jedini ponuđač ili u kome je nacrtano sve da on bude pobednik, on bi dalje sa brusilicom rasparčavao automobile u prislonici i opravdavao odavno stečenim nadimak da je sekač. Niko nije znao u tom kraju da iseče čoveku kola na komade i da ih rasparča u rezervne delove kao Ostojan Jailović. I sada, razumete, mi treba da postavimo pitanje prave male mreže ljudi koji su na njegovom platnom spisku i koji rade isto i koji su sve ove godine radili isto. Problem za te ljude je taj što njihov gazda je Oskar. Oni su, znate, sad došli u mod, mi smo nezavisna zemlja, mi nećemo, mi se borimo za svoju... Znate, ima u ovoj seriji Netflix, ovoj Narcos i tako, znači ovo Escobaru, faza kada postaje jasno da država Kolumbija nije u stanju, da pravosudni sistem Kolumbije nije u stanju da procesuira Pabla Escobara. I njima postaje jasno da oni moraju da donesu odluku da kriminalce koji im beže iz zatvora, jer ovi podmićuju policajce, podmićuju upravnike zatvora, sudije ubijaju po ulicama i tako dalje, da njima daju neku vrstu odluke da država Kolumbija najgore kriminalce koje ne može da procesuira isporuči Americi. Pošto oni prodaju drogu u Americi po tim međunarodnim poternicama, DEA, ovo, ono. I onda ovaj Vučićev patriotizam, kako on neće da dozvoli stranu istragu, kako on je, ne znam, nezavistan od toga, meni deluje na patriotizam Pabla Escobara, koji brani suverenitet Kolumbije i kaže, neće valjda nama ovi Amerikanci da sude, zar mi ne možemo sami. Znate, taj Escobarovski patriotizam Oskara Vučića negde sad dolazi do potpunog apsurda, i u tom kontekstu, znate, apsolutno je jasno da ljudi na njegovom spisku i ljudi koji su bili apsolutno pod njegovom kontrolom sada dolaze u fazu da vama stranački funkcioneri Srpske napredne stranke koji su učestvovali u obaranju ovog YouTube kanala prethodnog i tako dalje, dakle ljudi koji vode, razumete, celokupne te armije botova i sve digitalne i druge priče i tako dalje, komentarišu večiti derbi tako što golmana Partizana nazivaju vrećom govana, ovoga Čirokija Jovanovića, Natka nazivaju idiotom, Vladan Milojević samo što ne zaplače što se vređa njegov predsednik, jer on, eto, ne bi da ide iz Srbije, njegova trenerska karijera je na putanji Vojvodina Čukarički pa do Surdulice. On kad izađe napolje nema potrebe da se dugo odvaja od svoje porodice, jer on je kratko ostanić Bliskog istoka, i delovalo je prosto bizarno to njegovo izlaganje nakon večitog derbija, kao da mu je obećana petarda, kao da mu je obećano da će Partizanov trener njemu omogućiti da upiše najubedljiviju pobedu Zvezde u večitim derbijima i najubedljiviju pobedu u večitim derbijima ikada. I kada je viša sila to sprečila, onda se pominje hibridni rat, onda je on pravi mali Putin protiv koga, ne znam, neka CIA vodi hibridni rat i tako dalje. Znači, prosto apsolutno je jasno da tu sve maske padaju i da celokupna mašinerija koja je tu bila, da od Igora Dulja, ja kažem, napravi nešto što on nije. Nekog Marka Nikolića, nekog borca za Partizan i tako dalje. Ta maska je sada pala, i da sve to, znači što je Ostoja Mijailović radio, da od Duljaja napravi to što jeste, dakle, gde se otvoreno vidi da je on ušao u sportski sektor Partizana, to se sve sada pokazalo belodano na večitom derbiju,
I Partizan je uspeo da preživi sopstvenog trenera, koga kada sagledate šta je radio na večitom derbiju. Znači, ne možete vi više da imate nekoga ko će da kaže, vidi, pa to je normalan trener. Znate, Partizan kada je dozvolio 15 šuteva na gol u prethodnoj utakmici, Železničar iz Pančeva, pretposlednji tim na tabeli, šutnuje dva pokušaja više imao ka golu nego Partizan. Šta ste vi očekivali, da ova zvezda najskuplja u istoriji bude gora od Železničara? A onda postavljate pitanje, kakav je to trener koji četiri utakmice ne menja ništa, ne popravlja u toj odbrani, da ga pitaju za ovog crnog aranđela na desnom beku, šta radi on, on je prezadovoljan crnim aranđelom, razumete? Znači, aranđel kao Miljković, znači ne treba ni da mu naređuješ da te sabotira, on je ušao u takvu fazu da čovek se prosto usklikne, vrati se, PVO, Miljkone, sve ti je oprošteno, Miljkon je barem gađao u nebo i ciljao dronove Zvezdine klubske televizije Arena Sport, nije pogodio, ali bar je pokušavao, dok ovaj crni aranđel igra kao bizon, kao slon u staklarskoj radnji, i njega trener, nemlja, pitaju ga novinari što nije ništa menio na poluvremenu, kad je na poluvremenu trebao da gubi 5-0. Haba, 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 ništa. Zašto je izveo tri najbolje igrača nakon što je Partizan poveo 2-1, imao sav momentum utakmice na svojoj strani? Haba, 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 haba. Kako komentariše suđenje koje je bilo apsolutno kriminalno, o kome ćemo malo kasnije, on ne komentariše suđenje. I celokupni govor tela na preskonferenciji kao da je izgubio, a ne kao da je dobio bod na osnovu koga je njegov tim prvi. On na preskonferencijama govori o tome da se on ne bori za titulu, nego se bori za Partizanovo mesto u Evropi. Šta znači, bori se da bude treći, jel? Znači, on više ni ne skriva da je projekat Partizanovih neprijatelja i sada ovaj pad maske Ostoje Milovića. Ova priča u kome je on glumio ne znam šta i tako dalje, i sada taj režim u otvorenom napadu na Željka Obradovića ide i dolazi do toga da Ostoja Milović otvoreno sabotira Željka Obradovića, neće da da ugovor, svi sponzori se povlače od tog Telekoma pa nadalje i tako dalje. Znači, prosto to je jedna od tih stvari koje su apsolutno jasne, i onda siđete, šta mislite za koga radi Ostojina Pudlica? Šta mislite za koga radi Ćelava Pudlica Ostojine Pudlice? Razumete? Šta mislite za koga rade svi ti, razumete, nakon ovog izveštaja koji je bio rekordan, to je celokupna bot mreža Srpske napredne stranke došla i krenula da brani Duljaja. Kako je Natko ne može da hoda, kako su svi oni ništa, kako je sve Duljaju pravu i tako dalje. Znači, vi vidite, znači, apsolutno stranački nalozi, cela bot mreža je tu da napravi, i vidite, svi se napadaju, svi se kritikuju, jedini koji se ne kritikuje, jedini koji nije vreća govana, koji nije idiot i tako dalje, to je Igor Duljaj. Tako da su te maske vrlo dragoceno popadale, i u ovom večitom derbiju se pokazala apsolutno kao očigledna namera Aleksandra Vučića da jednostavno Partizanu propasti, da ovaj derbi je očigledno bio namenjen, vidite, tog Spajića, vidite i sve te komentare nakon toga. Njima je očigledno bilo obećano da će da rasture Partizan. Oni su trebali na tom derbiju očigledno da naprave, zašto kao sad ja sam prorok, ja sam to najavio. Ne treba vi da budete prorok, znate, treba se pomolite Bogu da govorite prave stvari u pravo vreme, razumete me, neću ja sad, znači ono, i krivog ako opravda i pravog ako osudi, obojica su Bogu mrski, razumete, kad pričate pola sata, 40 minuta na dah ovako i tako dalje, pomolite se Bogu da ne pogrešite i da krivoga ne opravdate i razumete, pravoga da ne osudite. Ali sad, razumete, ne treba da budete prorok, vi treba da vidite četiri utakmice prolećnog dela, da vidite da Igor Duljaj ide očigledno na Partizanov brodolom kroz demontiranje odbrane.
da postavljanje sudije koji je 14 utakmica u Superligi sudio nije bilo postavljanje sudije koji ima neki talenat, nego njegov jedini talenat je bio da je huligan iz sela, ne znam, Grošnica kod Kragujevca, da svi znaju da je Zvezdin huligan u pitanju, dakle, ne živi on u Njujorku, niti, razumete, to je kao prislonica ovam onamo, pa kad u prislonici Ostoju Milovića zovu sekač, razumete, nije on u Njujorku, pa da sad oni se međusobno ne poznaju. Razumete? E tako i ovo, on psuje igrače Partizana, on je neko ko, razumete, sudi apsolutno sve za Zvezdu i, razumete, sad dolazimo do tog nivoa, posljednji igrač odbrane po svim pravilima, to VAR, Sobar i bilo ko, razumete, to se vidjelo i od ozvo. U slučaju kod ovog Hvanga, to je crveni karton. Da li je drugi žuti karton ovog Severine bio žuti karton? U evropskoj utakmici, za to što je Severino uradio, VAR, Soba bi vjerovatno u nekom neutralnom, savršenom svetu Severinin dosudila žuti karton i on bi dobio crveni. Severinin ulazak na teren, što sam ja prokomentarisao sa Jeremijom nakon prvog žutog kartona, njegov nivo agresivnosti s kojim je ušao da igra je potpuno neuobičajen za napadača i posebno za nekoga koji ima žuti karton, to je bilo nešto na ovoj levoj strani kad se napada ka Partizanovom golu. Znači, po tome, tu sam ja Jeremij rekao kad smo gledali da meni ovaj izgleda da igra potpuno neobičajeno, agresivno i da ide da to dobije crveni. To što sudija koji nije dosudio crveni karton za start posljednjeg igrača odbrane zagrize da jednu, onako kažemo, pola-pola situaciju presudi za ovamo, to je isto dokaz da je on tu. Zvezda traži penal, Điga je promašio, šutnuo gore, kao da je američki fudbal, lopta otišla i nakon toga start se ne računa. Igrač koji je na njega startovao nije mu zasmetao ni na koji način, Điga je neznalica fudbalske igre, razumete, prosto to je ta priča, on je zaparao nebo šutno, to Zvezda traži da bude penal. Da li je ovaj NDI šutirao glavom ili ramenom ili rukom, to je onako za raspravu, ali ono što je važno, Partizanov kapiten, Sveta Šteta, razumete, vama pada lopta među četiri igrača u srce 16-terca, Partizan je trebao da izgubi sa 8 do 10 golova da primi na ovoj utakmici. Kada je bio večiti derbi takav, kada je bio, ja mislim da ne znam kakve su statistike, ali da je ovaj Čiroki branio, možda imao najviše odbrana u jednom večitom derbiju od svih golmana koji su ikad branili. Jer nije bilo večitog derbija u kome je jedan tim imao trenera koji svesno drži sopstvenu odbranu u stanju kliničke smrti. I u kome drugi protivnik, ja mislim Partizan 7-1 kad je pobedio ono i tako dalje, da nije imao toliko šansi koliko je imala Zvezda na ovom večitom derbiju. I to što je viša sila sprečila Igora Duljaja pre svega i njegovog Oskara koji ga drži na klupi Partizana i preko Ostoje Milovića i njegove plaćene bot mreže ga brani i tako dalje. To što se to nije desilo, to nije bilo do Duljaja. Duljaj je, vidite, bio jako razočaran što nije uspeo da obavi posao. Duljaj se ne bori za titulu, Duljaj se bori da Partizan igra Evropu, da bude treći. Ako mislite da postoji spontano, normalan navijač Partizana koji sve ovo čuje i kaže aha, pa ja i dalje verujem da je Igor Duljaj pošten čovek, preteruje Špantiću i tako, razumete, prosto prostor za te glupe sve je manji. Ima ono, prosti im Bože, ne znaju šta rade, oni koji ne znaju šta rade kad je reč o proceni Igora Duljaja, razumete, možda ima nekih slepih i gluvonemih kojima nije jasno šta je Igor Duljaj. Onima koji imaju oči i uši, razumete, sasvim je dovoljan ovaj večiti derbi da shvatite da navijači Partizana prvo moraju u ogromnim brojevima da dolaze na stadion Partizana, da je Partizan imao prvi put južnu tribinu koju više niko nije mogao da kontroliše, južnu tribinu od istoka do zapada popunjenu i južnu tribinu koja skandira protiv Aleksandra Vučića i to više niko ne može da zaustavi. I dok su oni skandirali protiv Vučića, Vučiću pederu, na severnoj tribini
je bio muk, puštala se muzika sa razglasa, a zli jezici kažu da se tu i tamo čulo Vučiću tenderu sa severne tribine, jer to je jedina emocija koju oni imaju. Oni se bore za Kosovo, državo spreči iseljavanje Srba sa Kosova, a njihovaca Srbin, njihovaca tender daje tablice, daje ukidanje dinara na Kosovu, daje sve što se traži, što se ne traži. I zato oni ne skandiraju. Zato Vladana Milojevića boli kada se skandira protiv njegovog predsjednika, jer gdje god njegov predsjednik ne vodi takmičenje, Vladan Milojević je kratko ostanić Kipra, kratko ostanić Bliskog istoka, i on kaže, ne želim, kaže, da napustim Srbiju, ja želim da živim samo u ovoj zemlji u kojoj Aleksandar Vučić u Pambukovici ni penal ne može da pogodi, ali negde ta scena čoveka koji je predsjednik, koji hoće da glumi nekog fudbalera, hoće da bude košarkaški trener, šta je on? Opšte sportski genije. On se razume i u fudbal i u košarku. On puca penale. Razumete, to je bizarno. Razumete, to je kao carevo novo odelo. Imate golog cara i njegove zastrašene podanike kojima to prosto... Znači, sede i gledaju, ne znaju šta da rade ljudi. Došao im čovek i on je zvezda fudbala. I gledate tu celu priču, zašto, evo, kao hibridni rat, Crvena zvezda nije favorizovana. Kako je Vladan Milojević, sa kakvim suđenjem je osvajao titule pod Slavišom Kokezom? Razumete? Šta je značenje te slike u kojoj Slaviša Kokeza drži na okupu trenere kojima je nameštao fudbalska prvenstva? To je era pre vara. Era u kojima ovakvi huligani, kakav je ovaj što je sudio, su bili pravilo, samo bez vara. U kome su se golovi davali nakon pola metra auta, u kome se ofsajd protiv Partizana, u onoj sezoni Partizanove duple krune, ofsajd je dosuđen za Partizan tako što je Everton Lewis bio 2 metra na svojoj polovini, a nije bio ni u ofsajdu. Ali je dosuđen, sudija pomoćni je odsvirao i glavni sudija je to uvažio. I ima ta, znate, priča kad navijači Partizana se probude, kad navijači Partizana pošalju tu poruku, to što je Vladan Milojević rekao je samo refleksija jednog ogromnog duševnog bola, jer Aleksandar Vučić je u svojoj ludosti uspeo da kristalizuje i radikalizuje navijače Partizana i da jednostavno sve te izdajnike, sve te čepove koje je režim postavio, jednostavno da poiskaču kao iz boce za šampanjac i da na kraju ostane belodano za onoga ko ima oči i uši, za onoga ko nije slep i gluvo nem u isto vreme, da Aleksandar Vučić ide na Partizan i da je jedini način masovnosti, da jedini način da se Partizan odbrani nije da se Igoru Duljaju na stadionu skandira ili ćuti, nego da se Igor Duljaj nagradi za sabotaže koje sprovodi, za sabotažu u večitom derbiju, da navijači Partizana počnu da skandiraju: vidim, poslata mi je neka onako gotovo i bizarna pesma, da umre Vazura, da umre Ostoja, da umre Zvezdan Terzić i Čović, Nebojša. Mislim, razumete, morbidno je to, znači, ajde, pevaš da neko umre i tako dalje, ali vam govorim, nešto normalno i nešto apsolutno jasno je da neko ko ruši Željka Obradovića ovako, njemu se ne viče uprava napolje. Trener koji napravi ovakve sabotaže, njemu se ne skandira odlazi. Ovakav derbi, čovjek je pokušao da organizuje Partizanu poraz od 10-0 u večitom derbiju. Da Zvezda vodi realno 5-0 na poluvremenu. Partizan ne zna iz čega je dao gol. U zaostavnom vremenu, iz ničega gol. Zvezda igra protiv Novog Pazara, ne znam da li je 10 puta šutnula na gol. Igra protiv Partizana, šutne 3 puta više, šta?
Partizanovi navijači moraju da dolaze na stadion. Protiv Partizanov raspored je takav da Partizan se izvukao na Božju milost. U prvih pet kola u ovom derbiju to je bilo gotovo, razumete, očigledno, religiozno iskustvo. Ali ako navijači Partizana nastave da snishodljivo žmure na ovo što se dešava, apsolutno je jasno da će Partizan pre ili kasnije morati da dolija. Pa vidite, taj trener je uspeo da dovede Partizan do najvećeg evropskog poniženja. Da izgubi 4-0, mogao je 8-0 da izgubi od TSC-a. Da do poluvremena gubi sa 5-0, trebao je protiv Zvezde. I neko i dalje veruje da je on trener, da je on vojnik Partizana. Da on nije isto što i Ostoja. I koliko je očigledno ovo što radi Ostoja, svakome ko ima oči, uši, nije gluvo, nem, jasno je da Igor Duljaj je najveća sramota koja je sedela ikada na klupi Partizana. I da navijači Partizana su svojom masovnošću poslali poruku da Partizan ipak ima navijače, skandiranje Željko Obradoviću i tako dalje. Znači, apsolutno jasno da je to jedini izlaz, da jedan uzdrmani režim koji kaže neću pa popušta. I vidite u kakvoj se on silaznoj putanji nalazi. On je mislio da će dođe, na kraju mu je postalo jasno da će dobiti Interpolovu poternicu on. Da vidite nakon ovih Oskara i ovam onamo i tako dalje, da mu je poslata poruka da će završiti, kažem, kao Noriega, predsednik države koji će imati status narkobosa. Vidite kako su počeli i ta mala krsna kako je razotkrivena, očigledno neka služba je to pokupila i objavila. Snimiše to Gradojičića s ovim Đurićem, razumete, mislim, prosto očigledno je krenulo stavljanje do znanja Aleksandru Vučiću da se on nalazi okružen morem NATO pakta. I da njegova želja da od Srbije napravi Belorusiju, po kojoj će da ubija jednog po jednog Navaljnog, i da od Srbije napravi Kubu, da je to neodrživ projekat, da će on morati da ustukne. Navijači Partizana moraju da prepoznaju ovaj trenutak, da krenu u pritisak ne samo na, razumete, upravu fudbalskog kluba Partizan, nego na uprave i košarkaškog kluba Partizan i fudbalskog kluba Partizan. Da brane Željka Obradovića i da stranačkom treneru koji je pokušao Partizanu da namesti najubedljiviji poraz u istoriji, pošalju poruku. Ako su oni bili tu da skandiraju Đukiću odlazi, kada je Partizan protiv 10 puta goreg suđenja, bez VAR tehnologije, jesenju sezonu završio sa 6 bodova zaostatka, tako što mu je ukradena pobeda u večitom derbiju. I tako što je u Ligi Evrope prezimeo kolo pre kraja, našla se dovoljno velika masa da skandira protiv njega za Igor Dulja i šta treba da radi, da obuče zvezdin dres, da stavi eksploziv po stadion Partizana pa da neko poče da mu nešto daleko bilo skandira. Ostoja Milović treba da udari motkom po glavi Željka Obradovića da bi na košarkaškim utakmicama neko počeo da skandira uprava napolje. Ostoja odlazi. Razumete šta vam pričam? Vreme, ono, ignorisanja neprijatnih istina je prošlo i Aleksandar Vučić je izveden na čistinu. I svi njegovi trabanti su izvedeni na čistinu. I svi oni koji su za pare preko Partizanovih leđa završavali svoje privatne poslove su izvedeni na čistinu. Sve pudlice i pudlicine pudlice. Sad su, razumete, onako, na čistini. I lepo bi bilo da sam ja prorok, da sam ja to sve vidim unapred, ali bojim se da bi to bio izgovor za kukavičluk onih koji jednostavno neće da pogledaju činjenicama u oči i da pogledaju i sagledaju da zaključak te famozne emisije pred večiti derbi svaki realni posmatrač prve 4 Partizanove utakmice i šta Dulja i radi sa tim timom, mogao je da vidi i bez Božijeg nadahnuća i bez da bude, ne znam, Nostradamus. Jednostavno, sagledaš i vidiš da neko odbranu
pravi da Železničar 15 puta šutne na gol, pogađa prečke, a promašuje šanse i tako dalje. Da Surdulica pre toga ovamo, da je u Ivanjici pobeđeno tako što je Partizan 2 puta šutnuo na gol i jednom dao gol. I ne treba da imate, da budete prorok Isaija, znate. Dovoljno je da imate oči i uši, da nemate strah. Iako vam nakon ovog derbija nije jasno ko je Igor Duljaj, iako nam nakon svega što smo vidjeli ovdje nije jasno ko je Ostoja Milović, iako mislite da to treba da se ignoriše, to nije do nadahnuća, to je do nedostatka nekih drugih organa koji se zovu beli bubrezi, to je kukavičluk da se neprijatno istini pogleda u oči i da se zlu suprotstavi i onda nemoj da se lažemo. Ovo zlo se nalazi u povlačenju i pobedit će Partizan samo ako pokvareni i uplašeni nadvladaju hrabre i one koji su spremni da se suoče sa bolnom istinom, da je ceo jedan režim krenuo na nas. Krenuo na Partizan od Željka Obradovića do fudbalskog kluba i svega ostalog da ga obriše. Ima u ovoj pesmi Party Breakersa uvek je bilo jači slabije tlači i uvek je bilo bori se ili plači. Eto. Ja baš nisam dobar u plakanju. Ja sam tu da se celog svog života borim. Pa šta mi Bog da. Ovo je sve što smo za vas pripremili u ovoj 821. epizodi serijala Dođite na stadion. Pratite nas i nadalje. Hvala vam na pažnji i prijatno.